više od tri decenije je proveo u Partizanu. Jedini u Srbiji, pa i bivšoj Jugoslaviji, koji je osvajao titule u jednom klubu i kao igrač, i kao trener, i kao funkcioner. Takvih je malo i na čitavom svetu. Kao klinac najviše je volao crvenu boju, to i priznaje, ali je zbog Partizana ipak morao da promeni stil oblačenja. Bio je akter dva mundijala, oba kao funkcioner Fudbalskog saveza Srbije, gde je i dalje na funkciji potpredsednika, a saobraćena nesreća sprečila ga je da ode na svetsko prvenstvo i kao igrač. Igračku karijeru prekinuo je na godinu dana zbog tada obaveznog vojnog roka, a u njegovoj klasi JNA bili su i Kule Aćimović, Erner Marić, Brano Oblak i Bleki Bogićević. Navijači Nice proglasili su ga za najboljeg igrača u 100 godina kluba, a u ovom francuskom prvoligašu takođe je bio i igrač i trener. Pred naš razgovor napunio je 76 godina, a izgleda kao da ima 46. Ugostio nas je u svom kafiću na Vračaru, Nenad Bjeković. Gospodine Bjekoviću, poštovanje. Poštovanje. Drago mi da vas vidim. I meni takođe. Pogotovo vas u ovakvom ambijentu. Vas da vidim, da. U ovakvom ambijentu sa fotografijama. A, da. Da su to sećanja koje ne bledi. Da me vratite u mladost. U mladost i one... U ona lepa, dobra vremena. Danas, u današnje vreme, retko ko pravi fotografije, jer znamo da ovo digitalno doba svi držimo u telefonu i u kompjuteru. Zato ja volim uvijek da vidim ovako crno-bele fotografije kakve su bilo vaše vreme. Ja. Verujem da kod kuće imate još bogatiju kolekciju. Pa imam. S obzirom na karijeru koliko je bila jako duga i mislim, praktično od svoje 17. godine, do današnjeg dana, gde imam sad ću imati 76 godina, sam u fudbalu i samo u fudbalu. Tako da imam dosta fotografija. I ne sumnjam, baš kao što ste rekli, takva karijera, što igračka, što trenerska, kasnije funkcionerska i dan danas funkcionerska. Zato ne znam odakle da krenemo, možda i najbolje hronološki od onih početnih dana. Rekao bih od Lazareva gde ste rođeni do Nice za svega 11 godina. Od Lazareva, da. U Lazarevu sam počeo. U mom zadrugaru, da. Tu sam još, da, bio sam učenik osnovne škole, osmi razred. Završao sam osmi razred i debitovao sam za lokalni tim, moj tim iz Rašnika, koji je u Lazaru za drugar. To je bila 60. ja mislim treća ili četvrta. Tu sam krenuo, tu sam igrao godinu, dve dana i onda sam 65. prešao u Proletar. U Proletar, obližnji Proletar iz Zrenjanina. Jeste, Proletar iz Zrenjanina, da. I, ako se ne varam, a vi me ispravite ako grešim, bar mi na ovoj fotografiji delujete da je to taj period. Jeste, to je slika iz udresu, da. To je, ja mislim, utakmica sa, pred utakmicu na Marakani sa Crvenom zvezdom. Da je ova fotografija. To je bila Crvena zvezda Proletar. Da li je to Proletar bila... je u vaše vreme, a i kasnije, veliki klub. Veliki klub. U doba stare Jugoslavije, mislim da je to klub iz Zrenjanina u grad, da je, ako izuzmemo, znači u bivšoj Jugoslaviji, glavne gradove Republika, mislim da je grad koji je najviše do fudbalskih državnih reprezentativaca. U to vreme, da ne počnemo od... U to vreme i pa evo, da počnemo od Galića, Bečejca, Kovačevića, Ivića, da. Vukića, Tošića, da. Ima sada kada nabrajate takva imena, meni je bar zasigurno i gledalcima, a verujem i vama, tek pogotovo žal što više ne postoji takav klub. Je više nego žao i ima nagoveštaja da će da se promeni to i da će se projede ponovo pojaviti. Meni je posebno teško palo da se Proletar ugasi.
Tu sam ostavio četiri lepe, izuzetno lepe. To je klub koji me lansirao praktično. I ja sam bio jedini fudbaler u istoriji fudbalskog kluba Proleter iz Zrenjanina, koji je iz dresa Proletera, sa dresom Proletera igrao za državnu reprezentaciju Jugoslavije. Ja sam u onoj Jugoslaviji, ja sam debitovao za reprezentaciju 68. godine u Splitu protiv Švedske i kao igrač Proletera iz Zrenjanina, i bio sam jedini igrač, kažem, koji je nosio dres Proletera i nosio dres državne reprezentacije. I uspeli ste da sačuvate fotografije iz tog vremena. Da, to mi je. Danas kada gledate, šta je prva asocijacija? Pa... Mnogo toga, verovatno. Mnogo toga. Ja sam generalno i vezan za Zrenjanin, za moje Lazarevo, da. I tamo provodim dosta vremena i... Bile su mnogo lepa vremena, mnogo Proleter, bile su dve godine druge lige, posle dve godine prve lige. Tada ta druga liga je bila izuzetno jaka. Neću da pričam da je sad možda bila jača nego sada ova super naša liga, ali lepo i mnogo dobar fudbal se igrao i mnogo publike je bilo, mnogo se drugačije gledao fudbal nego što je danas. Vidim da sa setom i lepim sećanjima pričate o tom periodu i drago mi je da smo probudili uspomene iz tog vremena. I verujem da ću dočekati i doživeti da ponovo odem u Karađorđe Park na stadion Proletera, gde će Proleter ponovo igrati fudbal, i to igrati ozbiljno fudbal. Da. Mi vas znamo iz doba dok ste bili funkcioner, oni stari gledaoci vas znaju dok ste bili igrač, ali rekao bih da možda smo zaboravili ovakav lik iz tih dana, zato bih voleo da prikažemo i gledaocima, da se podsetimo kakav je to bio Nenad Bjeković. Koje godine to je? To je moguće da je bilo 67-68. Prelazak iz Proletera u Partizan bio je drugi najveći transfer Jugoslavije tog vremena. Prvi je bio prelazak Beare iz Hajduka u Zvezdu. Tražio ga je i zagrebački Dinamo, ali on je hteo Partizan, kome je posle 10 godina doneo titulu antologijskim golom u Ljubljani u poslednjem kolu prvenstva SFRJ. Niko drugi nego Dragan Džajić je doprinao njegovom velikom ugovoru u Humskoj. Iz Proletera, gospodine Bjekoviću, veliki transfer u Partizan. Da li je, uvek je nezgodno pričati o novcu, pogotovo u današnje vreme, ali da li se sećate koliko je tada iznosio transfer? Sećam se, kako ne sećam se detalja, svih detalja. Sećam, bila je velika. To je bila 69. i to je bio... smatrao se najveći transfer i najzanimljiviji i transfer u istoriji jugoslovenskog fudbala. Drugi, prvi valjda je bio Vladimir Beara kada je prelazio iz Hajduka u Crvenu zvezdu. Znači vi ste drugi transfer tog vremena. Ja sam po publicitetu bio je možda i najveći. Prvi, pa da. I prvi. Da. Ja sam posto tim dolaskom u Partizan i bio prvi fudbaler koji je imao konferenciju. Aha, zvaničnu promociju, zvaničnu, što je danas normalno. Što je danas normalno, do tada to nije bilo normalno. Prvi o kome je izlazio u tadašnjoj Ekspres politici, Feljton, pre nego što ću preći u Partizan, jer je bila je specifična situacija. Bio je Dinamo koji je bio izuzetno zainteresovan za mene, bio je Vojvodina koja je praktično smatrala da sam već njihov član. Znači, mogli ste i u Dinamo da završite? Kako da ne. Mislim, nisam mogao, zato nisam zato što mi je uvek bila želja da igram za Partizan. Partizan je tada, mislim, zna se, to svi znaju, dao 30 miliona dinara, što je bilo izuzetno. Toliko je iznosio transfer, 30 miliona dinara Proleteru i četiri igrača. To je otišao Marković kao golman, otišao Vidović, Olarević i Tošić. Četiri izuzetno ovako perspektivna i talentovana igrača Partizana je Partizan. Ali u to vreme, sada kad kažemo 30 miliona dinara, nemamo predstavu koliko je to značilo u to vreme. Znam da ste jednom prilikom izjavili da ste od prve plate kupili Ford Capri. Ford, kad sam došao u Partizan, kad sam došao, kupio sam, tad je
tad je zahvaljujući Đaji uveden limit, jer je Đaja godinu dana pre mene potpisao ugovor za Crvenu zvezdu. I tu se radilo ozbiljnom novcu. No, da, tu je već krenulo. Od tada se uvodi se u fudbalski, uvodi se ovaj limit. Aha. Limit. I državni reprezentativci su mogli da za ugovor dobiju 13 miliona. Da, to je, za to vreme je to već bilo... Nije bilo, to je bilo, ja sam kažem, kad sam došao u Partizan, to je primjer, ajde sad da kažem, moglo je da se kupe, na primjer, u to vreme u Šumicama, sećam se da je tad bila, Šumice su počele da postanu gore kod Hotel Srbije, da budu ovako aktuelne i interesantne. Tamo su počeli da se rade stanovi, na primjer, tamo si mogao da kupiš to vreme za tih, na primjer, 13 miliona, mogu sigurno jedno tri stana. Mm-hmm, u to vreme? U to vreme, da. I, kao što spomenuli ste, Ford Capri, to je Ford Capri sam kupio da na sajmu za 2,5 miliona, znači mogu sam da kupim koliko, 5-6 Ford Capri. zaista lepa anegdota. Kad ste pomenuli Šemicu, tu ste i živjeli, pretpostavljam, u doba dok ste igrali u Partizan. Ona čuvena zgrada, testerica, znamo da ste tu... Na Voždovcu, da, stanovao sam, tu sam imao taj onaj čuveni udes pred odlazak na svjetsko prvenstvo u Nemačku. Tu, bila je ta čuvena zgrada Lađa, ali ja sam bio druga, to su zvali skopske zgrade, jer je pravljena za vojna lica iz Skoplja posle zemljotresa koji je bio u Skoplju. Ja sam tu živao i tu sam doživao tu saobraćajnu nesreću pred odlazak. Lepo mi je kada vidimo grupnu fotografiju Partizana iz vašeg perioda, ali možemo da se, eto, vi da se prisetite nekih imena? Ovde kako ne, ovo je Miloš Milutinović je bio trener. Ja sam završio karijeru, znači, u Nici, ja sam 76. posle one čuvene utakmice u Ljubljani. O kojoj stalno se priča. Vidio sam, evo je ta fotografija, čuveni pobedonosni gol u 90. minutu, koji je donao i titulu Partizana. Jeste, posle 10 godina. Da, ja mislim, to je gol i koji je u mnogo čemu promenio istoriju Partizana, jer da i te godine, da je Partizan ostao bez titule, ko zna kad bi... Posle te godine Partizan se ponovo vratio i počeo da ponovo osvaja titule. Tada je konkurent je bio Hajduk, nije Crvena zvezda, čisto da podsjetimo. Hajduk, to je bila... Koji je igrao utakmicu na Karabor. Na Karabor, da. Mi smo bili tu outsider. Mi smo bili, tu je bilo Hajduk, Crvena zvezda, čak što više i Dinamo je bio po prognozama ispred nas. Mi smo tu, ajde, nešto iz prikrajka se nešto tu muvali i došlo je do zadnje kola i praktično ne krivicom Hajduka, mi smo osvojili titulu. Kad vidite tako vas u karakterističnom prodoru i taj pobedonosni gol koji je donao titulu, strašno. Jel se baš setite odmah tih? To je gol, nekako sad da kažem i kod navijača i generalno kod ljudi, fudbalskih ljudi u bivšoj Jugoslaviji, sad u Srbiji, a pogotovo kod navijača Partizana, to je nekako moj, ono, kako da kažem... Pa pečat na igračku karijeru, zaštitni znak Nenada Bjekovića je kao taj gol u Ljubljani. Iz igračkih dana, naravno, posla ste i kao trener i funkcioner, ali o tome ćemo pričati. U to vreme Crvena zvezda isto bila jaka, kao i dan danas, kako to je ljuto rivalstvo, ali vi ste bili i prijatelji. Ja i vaša generacija, svi ističu to da ste posle treninga utakmica, viđali ste se i išli na piće zajedno. Kada bi ljudi čitali, predstavili štampu i ko je šta rekao, kako je bilo, rekli bi da mi ne možemo da se gledamo. Međutim, mi smo bili stvarno izuzetno veliki prijatelji. Kad je teren bio u pitanju, nismo se poznavali, bili smo ljuti neprijatelji. Kad se završi utakmica... Ovo Blagović, ako se ne varam, ili... Ne, ovo je Bleki... Ja mislim, ovo je Bleki Bogičević. Bleki Bogičević. Ovo mi je isto karakteristična fotografija kako se igrao futbol u blatu. U blatu, da. Dresovi, blatevi, ne vidi se ni broj. Imam prijatelje koji stalno kažu da nikad nisam isprljio dres, a evo dokaze da jesam. Da. Još jednu sam fotografiju malo čas dok ste pričali ovde snimio u snegu. Da. Danas smo svedoci nekako
da se čak i odlažu utakmice kad je nevreme. A pogledajmo ovu fotografiju. I pun stadion. Sada iskreno, ovo je JNA. Da, ovo je tada bio JNA. Jasno, pun stadion. Ja mislim da je ovo, da li je Dinamo iz Zagreba, nisam siguran. Aha. Nisam siguran. Džajić mi je upropastio karijeru. Bio je naslov u ondašnjem Tempu, a donekle je i zaista bilo tako. Odigrao je 22 utakmice za reprezentaciju Jugoslavije, a bar još toliko je presedeo na klupi jer je na njegovom mestu igrao Džajić. I danas čuva svoje dresove s brojem 9 i 11. A pre odlaska u Nicu, lično je odbio moćni Bayern iz Minhena. Evo i ovde vas vidimo u mreži. Znali ste da uđete zajedno s loptom u gol i tako vas pamte ova starija generacija navijača, ja bih tako rekao. Devetka na dresu. Da, nosio sam, ipak... da, na prvih par, dve, tri godine sam nosio 11. Nosio sam, igrao sam tu više po levoj strani i ovaj, posle sam dali zadnje dve godine u Partizanu preuzeo devetku i to, završio sam i sad u Nici sa devetkom i tu sam, tako sam i završio karijeru. Vidim ovde jedan isečak iz novina tadašnjih sa naslovom. Džajić mi upropastio karijeru. E, da, brate, to upravo zbog ovoga o čemu pričamo, zato što sam ja isto ovaj, praktično bio sam tada ono, kao levo krilo, zar nije to bilo sad levi špic, kao sad ovaj, ja sad ne znam sve ove termine koji se... Ovaj, U današnje vreme. Lepo je pričati vreme. Iz vašeg. U moje vreme je bilo levo krilo, desno krilo, ja sam tada igrao u Partizanu levo krilo. I u Proleteru sam igrao levo krilo. A Džaja je bio Džaja. Tu si morao da, mislim, ne daj Bože, da se moliš Boga da se povrede. Da, jasno. Kad bi otkazao, da učeš se da ja dobijem... Konkurencija žestoka. I tu je, to je meni bio problem malo. Zato što sam igrao, mogao sam da igram i desno krilo, mogao sam da igram levo krilo, mogao sam da igram centar. Ali stvarno sam mogao. Igrao sam za reprezentaciju. Tako je bilo, da. Da, igrao sam i za reprezentaciju i desno krilo u Zagrebu protiv Španije, kvalifikacije, da li za Evropsko, ne znam koje. Desno krilo. Mogao sam i to mi, i to je nekako i svima selektorima sam ja bio okej, s jednim igračem pokrivaju tri pozicije. Ja sam odigrao za 24 utakmice za reprezentaciju, a verujem da sam 24-25 puta sedeo na klupi. Zato što ja. Znači još, da, jer je konkurencija... Konkurencija je bila izgleda. Znači, direktno zbog Džajića. A, na primjer, zbog Džajića. Ili, na primjer, trebao sam da debitujem protiv Francuske u Beogradu, pre nego što sam debitovao 68. Protiv Francuske, kvalifikacija isto. E sad je bilo između Petka i mene. Ipak Petko, ofk Beograd. U to vreme, Petko bio isto čudo je. I normalno, ajde, prednost dobije Petko i Petko debituje i... bude najbolji na terenu protiv Francuske ovde na Marakani. I ajde, sačekaj sledeću priliku i sačekaj me, posle 3 meseca debitujem u Splitu protiv Švedske. Nestvarno. To mi je onako. Možda, gospodine Bjekoviću, malo ljudi zna da je svega godinu dana razlike između vas i Dragana Džajića. Godinu dana. On je stariji godinu dana. On je stariji godinu dana, Džaj od mene, da. Sada, eto, nameće se pitanje kako održavate i formu i takvu liniju i delujete mnogo mlađe nego što... Da li je genetika, šta da znam, nemam ja nikakav poseban recept ili nešto da ja sad pametujem, filozofiram, živim normalno, jedem normalno, pijem normalno, ne vodim nikakav režim ishrane, ono, dijete, ne dijete, trenirao sam, non stop sam bio aktivan, non stop sam trenirao dok nisam preležao koronu, trčao sam, šetao sam, sad posle korone ne, imam onaj trenažni, onaj kućni bicikl, kod pored kreveta u sobi, ustanem 3-4 puta nedeljno, ubijem po jedno 15-20 minuta, preznojim se. Ja. I to znači, svaka čast. Verovatno genetika. Svaka čast. Kada ste malo čas spominjali period reprezentacije, gde vam je to Dragan Džajić bio žestoka konkurencija, ovde vas vidimo u opremi tada, da. Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Jel čuvate možda opremu iz nekog tog davnašnjeg perioda? A imam, kako imam dresove. Imam dresove, kako nema, i čuvam te dresove, mada sam dosta ih i poklonio, ali imam jednu
jednu špijinu, kako se zove, dosta toga. Pogotovo ovi jugoslovenski plavi dresovi. Da, to je. Da. Jel možemo da se setimo možda tu nekih imena? To je reprezentacija. Ovo je, pa, kako ne, ovo je Marić, Krivokuća, čekaj, Buljan, da li je, da, evo ga Bleki, evo ga Škija Katalinski, da li je ovo Vabec, Pavika, Kule Ačimović, Oblak, Jurica Jerković. Boga mi, pamtite sećanja na Bled. Da, posle Partizana, a uporedno sa reprezentativnim danima, potpisali ste i veliki ugovor u to vreme jakim francuskim klubom Nica. Jeste. Stičem utisak da ste tamo cenjeniji nego malte nego ovde. Pa, moglo bi se reći. Ipak i tamo sam 5 godina, u stvari 4,5 godine, jer u 5. godini sam se povredio, doćemo do toga. Da. Da, Vlatko Marković je bio trener Nice, Škija Katalinski je igrao i Musemić su tada igrali za Nicu. Musemić je isticao ugovor i Nici je trebao centar for. Vlatko Marković je hteo mene, po svaku cenu, hteo mene da dovede u Nicu. I tako je bilo? I tako je. Ja sam imao neku ponudu za... Ja sam odbio Bayern. Znači, ja sam imao predugovor, ja sam trebao da odem posle prvog dela prvenstva 75. na 6. gde smo osvojili titulu, posle Podgorice, Titograda, sad Podgorice, da. Trebao sam da ih putujem za, jer su došli po mene, sve je bilo dogovoreno, značeno, da došli su trener, trener je bio Kramer, direktor kluba bio Švan, Ljuba Barin bio menadžer, došli su privatnim avionom po mene da me vode posle tog, jer je sve bilo utanačeno i s moje strane i od strane kluba i od Partizana. Mi smo tu utakmicu pobedili 1-0 i osvojili jesenju titul. I onda je to pred poslednju utakmicu. Poslednja utakmica bila Ljubljana, Olimpija u Beogradu. Ali pretpostavljali smo da ćemo pobediti Olimpiju i sa ta dva sa bodovima u Podgorici i u Titogradu smo jesenji prvaci. A kad je god, bila je tradicija kad je Partizan uvek bio jesenji prvak da je bio na kraju. Nekako, ne samo Partizan, nego ko je osvajao... Bude kontra, obrnuto. Ne, ko je osvajao... jesenju titulu. Jesenju titulu osvaja i na kraju titulu. Bila je, da, tako je bilo. Tako je bilo, da. I onda, dobro, da skratim, bila... Da ostanem igrači, sa igrači, drugovi, nemoj da ideš, doći će oni u junu po tebe, ne brini ništa, ja ljude odbijem, ljudi se vrate iz Titograda, ja se u Minhen, ja se vratim sa ekipom. Znači, vi ste lično odbili Bayern Minhen, iako su se klubovi malte ne dogovorili. Sve, ja se dogovorio isto. Samo sam trebao da odem na pregled. Da, iz današnje perspektive, jel ste svesni da ste odbili jedan veliki Bayern? Tada nisam bio svesan. Za mene je Bayern dan danas najorganizovaniji, najbolji, najjači klub. Postoji žal što ipak niste prešli u Bayern? Ne, ni slučajno. Ne bi mi se desila Ljubljana, ne bi se Partizanu desila titula, ne bi ja otišao u Nicu, gde sam doživeo to što sam doživeo, što verujem da retko koji naš fudbaler je tako nešto doživeo i doživljava i dan danas. Znači, to je zapravo bila zima, zimski prelazni rok pre nego što je Partizan osvojio titulu i da ste dali pobedonosni gol u Olimpiji. Ja sam ostao i da sam otišao, ne znam da li bi Partizan bio, ali... Ali lepo ste rekli, niste pogrešili i nisam zaista pogrešio, to se videlo nedavno kada je Nica gostovala u Beogradu, a i Partizan kad je gostovao u Nici, kakav su vam doček priredili. I ostavili ste trag. Ja sam mislio šta mi je ovo, da to verovatno, da posebno šta je upečatljivo, da su pre, koliko, 3-4 godine, ne znam, mogu sa setima, to ima tu slike da sam išao da mi dodele to priznanje, da su me proglasili navijači najboljim igračem u istoriji, u 100 godina kluba. To dovoljno govori. To dovoljno govori. Samim tim što je kapitan reprezentacije, francuski, koji je bio do juče kapitan Loris, golman Loris, bio na drugom mestu. Jer je on isto bio, a on je tada još bio aktivan golman, kao što je i danas aktivan golman, i kapitan reprezentacije Francuske. I navijači su ipak mene izabrali, on je bio na drugom mestu.
To je velika čast. I to mi je ovako, to sve govori. Gospodine Bjeković, sad taka bogata karijera, posle Nice, jel usledila i kraj bogate igričke karijere? Jeste, ja sam se povredim se u novembru, da li je bio 14. 15. novembar u Okseru. Doživim tešku povredu. Inače, imao sam ugovor do 81. Da, 81. mi je isticao ugovor i već sam imao ponudu da produžim još dve godine. Tad sam imao 34-35 godina. I trebao sam da produžim još dve godine. I doživim tešku povredu u Okseru, pukne mi ova sinusna kost, završim u bolnici u Parizu gde mi podvrgnem se operaciji, vrate mi to i savjetovali su mi da se ne vraćam na teren. I tu sam završio karijeru. Koliko godina ste imali da podsjetimo? 35. I vraćam se u... A ja sam i dok sam igrao i u Partizanu i u Nici, ja sam i uvek sam govorio da ću ostati do kraja života u fudbalu, da mi je fudbal život i da ću do kraja života ostati u fudbalu. I tako je bilo. Tako i jeste. Tako i jeste, tako i jeste zapravo. Jeste. Ne bilo nego jeste. Samo mi je fudbal i samo sam se bavio fudbalom. I želeo sam da budem trener. I bio sam, vratio sam se i odmah sam istog dana kad sam se vratio iz Francuske 81. sam preuzeo petliće u fudbalskom klubu Partizan. I to ste ušli u trenerske vode? Da, počeo sam, znači, trenerski posao 81. Da bi 82. godine Miloš Milutinović došao za prvog trenera Partizana. Ovo je jedna od fotografija iz vaših trenerskih dana, a ovo je već kasnije kada ste postali trener. To je kasnije kad sam ja postao prvi trener. Miloš Milutinović je došao iz Veleža kao prvi trener Partizana i mene je na iznenađenje svih rekao da Nenad će da mi bude pomoćnik. Tu je bilo mnogo iskusnih trenera, bivših legendi Partizana. On se opredelio za ne. Ko je ovaj, da li prepoznamo, ja iskreno ne mogu, da li je Pantić? Pantić, to je. Pantić što je posle bio u Atletico Madrid. U Atletico Madrid, da, jasno. Zeka i Bjeka. Tandem je novijeg doba, a s kraja njegove igračke karijere nastao je tandem Nenad Bjeković, Ivica Osim. Legendarni Švabo ga je izabrao za pomoćnika selektora, a kasnije mu je Bjeković uzvratio. Kao direktor Partizana, postavio je Osima za trenera. Ipak, rat ih je rastavio. A u nastavku razgovora priča o tome, a Bjeković posebno ističe i Tumbakovića, Mateusa, glumca Boru Todorovića. Ne kaže se slučajno jednom šampion, uvek šampion, to je vaš slučaj u bukvalnom smislu te reči, jer takav ste bili kao fudbaler, osvojili ste šampionsku titulu, takav kao trener, da ste takođe bili šampion, kasnije funkcioner. Ja pripadam onoj u Partizanu, da oni koji do sada još niko nije ni kao igrač, ni kao trener, ni kao direktor osvojio titulu. Za sada sam samo još uvek ja, da. A valjda će se neko pojaviti. Da, i ovde vas vidimo opet, ovde, da. Pored legendarnog Ivice Osima. Ovo je već period kada ste bili... Kad sam ja bio trener Partizana, to je bila 85. 86. pred moj odlazak u Nicu ponovo, jer sam se vratio posle 87. za trenera u Nicu. Ja sam bio dve godine trenerice. Ja, Švaba, pokojni je bio selektor Jugoslavije, 85. Mene je angažovao za pomoćnik, za trenera. On je bio selektor. U današnje vreme se zove pomoćnik, Ja sam bio pomoćnik Švabi dve godine i onda sam otišao 87. su došli ljudi iz Nice ovde u Beograd da me ubeđuju da dođem u Nicu kao trener i otišao sam u Nicu i bio sam dve godine trener Nice. Vratio se 89. gde sam pauzirao jedno 8 meseci i onda sam ponovo se vratio u Partizan i bio sam 4 utakmice trener i posle toga sam preuzeo funkciju sportskog direktora to je bilo 90. ređeni uspesi 90. i bio sam na toj funkciji od 90. do 2007. na funkciji sportskog direktora. Punih 17 godina. Da, na funkciji sportskog direktora, posle sam ostao još kao
savjetnik u fudbalskom klubu još 5 godina, to je znači 22, mnogo, preko 30 godina. Zakačali ste nekoliko zemalja od Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije preko posleratne Savezne Republike Jugoslavije, Srbije, Crne Gore, Srbije. I ovo je sad taj period, nekako vas, što kažu u karakterističnoj pozi, Nenad Bjeković, da, sa Tompusom. Sa Tompusom. Drugačije ne može biti. Ne može, da, ja sam to nekako... Na nekoliko fotografija vas ima, vidimo. Da, to je bilo ono kao neki moj zaštitni znak, ajde znači. Da kažemo. Da, ovdje vas vidimo sa slavnim glumcima, sa Borom, velikim partizanacom, velikim partizanacom, moj više nego brat. Mi smo, ono, do posljednjeg dana smo se družili, evo da, zajedno smo bili kod njega u Crnoj Gori, tri nedelje pre nego što će umret. Zajedno smo otišli da otključa kuću, da je malo pripremi za... I bili ste veliki prijatelji. Bili smo veliki prijatelji, on je veliki partizano, mislim, i veliki prijatelji privatno, i ovako smo se družili. Mnogo vremena smo provodili zajedno. Da. Isto ste tvorac one slavne generacije koja je ušla u čuvenu sezonu Ligi šampiona, prvu posle Zvezdine iz Barija 2003. godine sa Lotarom Mateusom. Kako je moguće u to vreme angažovati takvo ime Lotara Mateusa, pa i ta riba Vesta i ući u Ligu šampiona? Mi smo, šta da tražimo trenera, koga je meni... Lotar Mateus. Pojavi mi se moj Zep Miroslav Stević, to je, on je bivši fudbaler iz Partizana Rada, bivši reprezentativac koji živi u Nemačkoj, ima izuzetnu karijeru. Mnogo ljudi poznavao i on mi uveče me nazvao i gleda, zašto ne, jel te interesuje Lotar? Pa kaže, može 100%. Tako, veliko ime. Sveli smo Žarko Zečević i ja u avion, otišli u Minhen. I to je taj tandem, kad pominjate Žarko Zečevića, zaista ste bili tandem. Jeste, radili smo... Na radost Partizanovaca, a na tugu Zvezdaša, s obzirom da ste imali dominaciju. Jeste, bili smo onako nekako... smo se dopunjavali, da. On je imao nešto, ja što nisam imao, ja sam imao nešto što on je imao. Ja sam bio malo ovako impulsivan, agresivan, on je bio malo mirniji, tu me malo ovako... Pa to je taj tandem što bi se rekao popunjavao. Da, jasno, napravio se izuzetan tandem. Ali imali ste i taj neki pozitivan duh u smislu rivalstva, jer ako malo možda gledaoci ne znaju, u vaše vreme vi ste priredili svečani odlazak u penziju jednom Vladimiru Cvetkoviću, tada direktoru Crvene zvezde, ljutom rivalu. Kako ne, kako to, ne. To se jedino tada desilo, kako niti pre, niti posle. Ma kako ne, to je... Mislim, takav čovjek, takav fudbalski radnik se morao ispoštovati. Mislim, mi smo prvi uveli one čuvene konferencije pred derbi, gde dolaze direktori dva kluba, treneri, kapiteni, ručak posle, druženje. Kažem ono što smo malo pre pričali, van terena, kad dođe teren. Oni su se borili za svoje, mi smo se borili za svoje. Mene su često ovako prozivali da sam zvezdomrzac, da sam, ne znam, da ne jedem paradajz, da ne volim crvenu boju. Mislim, prvo najviše sam voleo crvenu boju, ali su me naterali da se odreknem toga. Stvarno sam kao klinac najviše voleo crvenu boju da nosim, nekako mi činilo, mislim da mi lepo stoji. Ali, i posle toga je, kažem, znači, bio Tumba, i kad je Tumba ono, želeo da malo da se odmori od Partizana i Partizan od njega, da kažem, dolazi Lotar Mateus, koji je... Je čuvena Liga šampiona i prvi naš klub koji posle to ulazi u tu Ligu šampiona na jedan. I ulazi u jednu posle grupu koja je bila fantastična, gde je bio Real Madrid, gde je bio Porto koji je te godine osvojio titulu prvaka Evrope, gde je bio Marsel, tri velika kluba. I da se niste obrukali, to je isto poenta. I da se nismo ni na jednoj utakmici obrukali. Gospodine Bjeković, je toliko bogata karijera, a malo je vremena za sve. I eto, za sam kraj emisije dotakao bi se i Fudbalskog saveza Srbije, eto da dočaramo i to koliko ste, vidite, zaista je, istinska legenda, da ste i tu. Evo da vam kažem, to mi je šlag, ono što kažu, na tortu, na moju karijeru.
Ali Fudbalski savez jeste institucija gde treba da budu istinske legende, poput vas iz Partizana, i lepo je videti vas iz Partizana, Dragana Džajića iz Crvene zvezde, opet jedno veliko ime na mesto selektora Dragana Stojkovića. Imamo Diku Stojanovića, kapitena Crvene zvezde koji je podigao pehar u Bariju. Mislim, dobro, ima mnogo više zvezdaša, da budemo iskreni. Ja se osjećam super, super se osjećam sa njima, to su izuzetni ljudi, izuzetni za mene isto. Ja se prisjećate nekih anegdota iz perioda rivalstva i možda postoje neko peske pa to stalno pričamo, kad smo uvek na okupljanju, kad god smo na putu, samo o tome pričamo. Samo da što prisjećamo se ovo, prisjećamo se ono. I mnogo je lepo. Mnogo je lepo i mnogo mi je, da kažem, značilo ova titula u Fudbalskom savezu, bez obzira, i mnogo će mi značiti ovaj odlazak posle toliko godina na Evropsko, posle 24 godine. Bio sam učesnik na dva svetska prvenstva, znači nisam imao priliku, kažem, da kao igrač budem na svetskom prvenstvu, jer sam pred odlazak u Nemačku doživao tešku saobraćajnu nesreću. Imesto da idem u Nemačku, ja sam otišao u bolnicu i gledao prvenstvo iz bolnice. Sad sam, evo to, učestvovao na dva u Rusiji, sad Katar, i nadam se da ćemo se plasirati, ne nadam, nego siguran sam, i u Nemačku, i to će biti kruna moje, ajde da kažemo, karijere. Ja bih vam poželao još jednu veću krunu. Imali ste titulu u igračkim danima, imali ste titulu u trenerskim, u funkcionerskim, pa da imate titulu i u funkciji potpredsjednika Fudbalskog saveza, titulu, što da ne, i da se osvoji to evropsko prvenstvo. Bilo bi fenomenalno. Hvala puno. Hvala vam puno i hvala lepo je videti ovakve fotografije i lepo slušati takve anegdote. Nažalost, vremena je... Hvala vam. Hvala vam što ste me vratili u mladost. Hvala vam puno. Hvala vam. We'll be right back.